Kada je Ukrajina ovog proleća pokrenula dugo najavljivanu ofanzivu na zapadu, su znali da Kijev nema svo oružje koje mu treba, ali su se uzdali u hrabrost ukrajinskih vojnika za koji su se nadali da će nadomestiti nedostatak oružja, piše Wall Street Journal. Ali to se nije desilo, zbog dobrih utvrđenja koje je formirala ruska vojska, njene avijacije i smrtonosnih minskih polja. Kako polako iščezava verovatnoća da će Ukrajinci ove godine postići bilo kakav veliki napredak na frontu, Vašington i njegovi saveznici saočavaju se sa mogućnošću da će se sukob u Ukrajini odužiti, te da će biti potrebno izdvajati još finansijskih sredstava za Kijev, što će zapadni zvaničnici raditi sa mnogo manjim entuzijazmom nego pre, piše Wall Street Journal. U isto vreme, kako navodi list predsednik Amerike Joseph Biden, zbog toga je u komplikovanoj situaciji, jer mnogi u Vašingtonu smatruju da bi sukob u Ukrajini i odsustvo napretka za ukrajinsku stranu mogli negativno da utiču na njegovu predsedničku kampanju pred predstojeće izbore sledeće godine. S druge strane, u Evropi navodno sve više lidere smatra da Ukrajina mora da pobedi kako bi se osigurala bezbednost kontinenta. Ipak, Evropljani i pored toga najvjerovatnije neće znatno pojačati vojnu podršku Kijevu ukoliko osete nećkanje u Vašingtonu. Evropska unija također nema dovoljno resursa da pruži Ukrajini sve ono što je treba. Nesposobnost Kijeva da postigne napredak protiv ruske odbrane ubedila je mnoge vojne posmatrače sa zapada da je ukrajinskim snagama potrebno više obuke kako bi se izveli složenim vojni manevri, te da im je potrebno jača protivvazdušna odbrana i mnogo više oružja. Ruski dronovi i napadački helikopteri su se pokazali kao posebno opasni. Ovo je potvrdio u maju i lider Ukrajine Vladimir Zelenski u intervju za Wall Street Journal, kada je rekao da je Rusija superiornija u vazdušnom prostoru, a da Ukrajinci nemaju dovoljno dobru odbranu zbog čega će veliki broj njih izginuti na frontu.